Epa, napokon smo stigli na Dubai Marinu. Prvo smo se šetali, stigli smo preko U-Bahn stanice, to jest U-Bahn se kaže tamo u njemačkim zemljama, ovdje metro. Stigli smo tamo, međutim odatle je ono kad gledaš na onim mapama, delo je kao da ima možda 200 metara, u stvari ima još 7 km. Što je ludnica. Da. Međutim, postoji ta aplikacija, zove se Karim, tu smo barem mi našli, gdje imate tačno po lokaciji nađe gdje ste, znači potrebno je samo neto, u principu Wi-Fi imate svuda i dosta njih je otvoreno. I uđete u aplikaciju, znači namestite onaj starting point i destinaciju gdje idete i bukvalno dobijete ono tačnu cenu sa svim taksistima. I bukvalno birate gdje ćete, samo pozovete, čekate da dođe po vas i super. U principu eto nekih 7,5 km, 8 km vožnje smo platili nekih 500 dinara, 600, što je stvarno. Da, mnogo jeftino. Ono, pre jeftino. Baš je jeftino. Ja kod nas platim za 2 km bukvalno 500 dinara. Tako je, tako da u principu... Jeste, ali jeftini što toga tiče. Da, u principu gdje god da se krene i autom i taksijem, to su znači ona ludnica, po 7-8 traka ima i nikad nije gužva, bukvalno nema gužvi, znači sve je ono baš nerealno dobro. Top. Jeste, idemo sad. Sada smo na marini, da. I idemo polako i ćemo malo da šetamo kraj plaže. Ja dočekam. Tako, ludnica. Pa ponesemo kupaći da se kupamo. Ponedlje. Mnogo lepo. Divno je. Ja s mojim patikom čevarim tamo. Da, opšte ima vez. Sunčaju se, kupaju se. Mnogo lepo, stvarno. Gde ti je kupaći, dečko? Tako. Ponedlje. A dobro, nismo baš... Sam mislili baš za kupanje, ali je top. Pa dobro, malo jeste hladnija voda sad, ali može da se kupa, stvarno je mnogo, mnogo toplo napolju svakako. Voda je onako mlaka, da. Pesak je mnogo, fino, fino, vidite. Da. Opa, se ću se Zato što smo rano smo uspali, legli smo u 12, spavali smo 5 sati. Treba se ustaješ to ranije, s nego mi vrijeme spavali. Pa jeste. Nikako, ne smo da propustimo ovu lepotu. Popili smo kaficu. I drugo, nije uopšte skupo, ljudi. Možete da prođete jeftino, naravno ima hotela malo skupljih, jeftinijih. Već od 600 eura mislim da imate neke aranžmane. E sad, ako hoćete da prođete jeftinije, onda možete vi da rezervišete vaš nešto privatno, smeštaj, avion, taksi nije skup. Tako ćete proći skuplje, ako sami rezervišete. Nego samo last minute agencije pratite i to je to. Misliš da je mnogo skuplje ako se ovako privatno nešto... Samo karte budu 500-600 eura, smeštaj, transfer, 300 eura. Pa dobro, imate od 600... Zato su aranžmani, mani varijanti. Pa dobro, pratite akcije, ali ovako kafice nisu skupe, tipa od 2-3 evra, 4-5, mojito, onda šta, vodica, ne znam koliko je. Kafa i voda zajedno nekako oko 3 evra. Jeste, nije. Mojito što je kod nas bude 7-8 evra, pa je ovdje 4,5-5. Da, mi smo šetali, pa ali savjet svakako, preo što sednete, obavezno pogledajte cenu meni. Jer negdje budu baš drastični. Jeste. Mi smo žetali pa smo usko pratili u ovaj kafić. Palc se zove. Da. Baš je dobar. Jeste, super je i kafica je dobra. Mojito V. Ali bez alkohola, ćete ovdje platite prvo vrlo skupo, 10 eura pa naviše. Jeste, alkohol je mnogo skuplji. Tako da je ovaj kafić baš jeftin, kažem, usput smo sratili dok smo šetali, naravno. Uz
plažu i sve je to malo skuplje, ali zašto da ne, smo sjeli baš fina kafica, odlično.